Značaj spomenika kulture je nesumnjiv. Dakle, sve zgrade i svi spomenici kulture su od velikog značaja za grad i za sve stanovnike grada. I ja mislim da treba svi zajedno da uložimo napor da Belu Mačku obnovimo. Još iz neke dalje prošlosti postoje možda nejasnoće ko je za te spomenike kulture zadužen. Gradovi misle da o tome treba da vodi računa država preko Ministarstva kulture i preko Zavoda za zaštitu spomenika kulture, a te institucije misle da gradovi treba da vode. Bez obzira na to, mi treba da uradimo projektnu dokumentaciju i dogovorili smo se sa Zavodom da nam naprave analizu postojećeg stanja, da nam otprilike kažu šta treba sačuvati konstruktivno, a šta treba rušiti i da nam naprave i kompletnu projektnu dokumentaciju za rekonstrukciju. Mi bez Zavoda sa takvim stvarima, kao što je rekonstrukcija bilo kog objekta, ne smemo ni da se igramo, a i ne možemo ni po zakonu. Dakle, oni su jedini ovlašćeni da rade dokumentaciju i da daju uslove za izradu dokumentacije. I zato na neki način na njih čekamo. Oni su svesni značaja tih spomenika kulture, rade pažljivo i imamo od njih obećanja da će projektna dokumentacija biti urađena u neko dogledno vreme. Ja sad ne mogu da preciziram koje. Kada budemo uradili i kada budemo dobili tu projektnu dokumentaciju, vidjet ćemo koliko je novaca potrebno i vidjet ćemo kako ćemo to finansirati. Da li ćemo tražiti neke donacije, da li ćemo tražiti pomoć Ministarstva kulture ili ćemo mi delimično ili sve iz budžeta. O tome ćemo vidjeti kad budu uradili projektnu dokumentaciju, ali definitivno je potrebno i definitivno smo odlučili da izvršimo rekonstrukciju tog značajnog objekta i da tu smestimo verovatno muzej ćelimarstva.